Prema planu Srbija 2027, skok u budućnost, biće izgrađeno novih 487 km autoputeva i brzih saobraćajnica, rekonstruisano preko 2000 km pruga, završeno nekoliko koridora, među kojima i Fruškogorski. Kakvi su to signali? Da li su vanredna ulaganja u infrastrukturu odgovor Srbije na finansijsku krizu i globalne izazove? Ko će finansirati sve te projekte, a ko raditi na njima? Kako je Novi Sad uspeo da dođe do tri nova mosta i šta će to značiti za dalji razvoj grada? U studiju su Goran Vesić, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Vuk Bogdanović, Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, Milan Đurić, gradonačelnik Novog Sada. Dobroveče, poštovani gledalci, dobroveče vama, gospodo, dobrodošli i zvanično u studiju Radio Televizije Vojvodine. Ako je 2023. bila godina oporavka građevinske industrije, kakva će biti ova i sve naredne, s obzirom na ulaganja, sva i sve projekte koji se najavljuju za Novi Sad, vrlo značajno. Dobro, to nije vest od juče, već to znamo da ćemo uskoro videti tri nova mosta, gradilišta su već živa, a pored toga nastavak brze pruge prema Subotici, kasnije prema Budimpešti. To su neki od strateški važnih projekata za budućnost Srbije i čak i oni najveći kritičari ne mogu da ospore to da je Srbija ulagala u infrastrukturu više nego za vreme druga Tita. Nekako se taj period najčešće koristili kada govorimo o onim mračnim 90-ih, ali ajde vratit ćemo se nekoliko decenija unazad. Čak i u ovom programu do 2027. ulaganje u infrastrukturu su među najvažnijim stvarima. I gospodine Vesiću, šta je u fokusu daljeg ulaganja u infrastrukturu? Pričat ćemo večeras o nekim važnim stvarima za Novi Sad i za Vojvodinu, a to su tri novosadska mosta, pešačko-biciklistički ćemo posebno, vidjet ćete i kako će izgledati. Pričat ćemo o Fruškogorskom koridoru, ovom osmehu Vojvodine. Ali evo, kad sve saberete, čuli smo prošle subote predsjednika Srbije i najavu tih velikih projekata i kad poredite to sa nekim periodom ranije, ajmo pre 2012. godine, koliko mi imamo modernih saobraćajnica u poslednjih 12 godina? Pa, sami ste rekli da je planirano do 2027. godine da bude otvoreno 487 km novih autoputeva i brzih saobraćajnica. Mi smo inače, od kad su počeli da se grade autoputevi, znači da kažem za vreme SFRJ, ona Jugoslavije, pa sve do 2012. godine, ukupno izgradili 596 km autoputeva. Od 2012. do danas je izrađeno, odnosno pušteno u saobraćaj, 468 km, što autoputeva, što brzih saobraćajnica, i planirano je da se završi do 2027. novih 480, pa biće da zaokružite. Biće više, biće 1500 da sve to budemo pustili. Što se same Vojvodine tiče, tu je najznačajnija jedna brza saobraćajnica, jedan autoput koji smo počeli. Počeli smo da gradimo autoput Beograd-Zrenjanin i Novi Sad, on je dužine 105 km i mi ćemo do 2027. godine završiti prvih 26 km od Beograda do Kovačice, čime ćemo sa petljom Kovačica povezati Kovačicu sa Beogradom, što je naravno veoma značajno za čitav taj kraj. Posebno je važno da gradimo taj autoput, jer Banat, ako pogledamo ovako saobraćenu infrastrukturu, možda bio najzapostavljeniji deo Srbije, uz istočnu Srbiju. Tako da je veoma važno što sada u Banatu imamo nekoliko velikih projekata. Osobno ide oko rumunske granice, da se granice da sa Evropskom unijom, sa zemljom Evropske unije. Druga saobraćajnica je znači osmeh Vojvodine, koju ste sami pomenuli, koja je dužine 186 km, počinje na Bačkom bregu, pa Sombor, pa Kula, pa Vrbas, pa Srbobran, Novi Bečaj, Bečaj, Kikinda i završava u Srpskoj Crnje. Smo tako dogovorili sa Rumunima da koristimo taj zajednički prelaz Srpska Crnja. On takođe delom prolazi kroz Banat, a radit ćemo između Novog Bečaja i Zrenjanina jednu brzu saobraćajnicu koja treba da, ona sad tek počinjemo da je projektujemo, koja treba da poveže te dve saobraćajnice, što znači da će Banat zaista dobro biti premrežen mrežom puteva. Ako tome dodamo i put koji, inače put i prugu koju ćemo raditi, a to je autoput Beograd-Vršac-Rumunska granica, koji je nekde 86 km, koji je trenutno u projektovanju, pa čak ćemo raditi jedan odvojak prema Beloj crkvi kako bi povezali, i tamo ćemo raditi jedan novi most preko Dunava, onda zaista
vam jasno sve govori o tome koliko će, recimo, Banat dobiti u narednih nekoliko godina. Ako tome dodamo i pruge koje ćemo raditi... To ćemo kasnije. Ali to vam sve govori o tome šta ćemo... Znači, cilj je umrežiti saobraćaj. I naravno, samo tako da završim, kao što ste sami rekli, bit će do 2027. godine završen potpuno Fruškogorski koridor sa sva tri mosta u Novom Sadu i sa tunelom Iriški venac. Tako da, zaista, nikada se toliko nije gradilo u jednom trenutku u Vojvodini kada je u pitanju drumska infrastruktura. A zašto? Zbog čega? Zašto smo mi izgubili tolike godine? Profesor Bogdanoviću, vi ste znate, u javnosti se čuju kritike da se najmanje čuje reč struke. Ali zaista. I onda ako vi pohvalite, kao što recimo su neki ekonomisti iznali svoje pozitivno mišljenje u vezi sa planom, sa ovim planom razvoja Srbije do 2027. Onda ste s druge strane opet osporavani što hvalite velike projekte. Ne možemo da nađemo tu nigde zlatnu sredinu. Ali zašto nije građeno toliko? Koliko smo mi izgubili do 2012. na neodržavanju i na ulaganju u putnu infrastrukturu modernu? Pa zaista puno smo izgubili. U principu, razvijenost neke zemlje uopšte i potencijali za razvoj ekonomije u mnogome zavisi od toga koliko je razvijena saobraćajna infrastruktura. I gde smo mi danas onda? Pa danas smo mnogo bliže, da kažemo, nekoj srednjoj razvijenosti te putne mreže i što je naravno osnov za neki ekonomski razvoj nego što smo bili prethodno, u prethodnom periodu. Prosto treba naglasiti da je to nešto što je zaista neophodan korak u pristupanju Evropskoj uniji. Prva stvar koju je Evropska unija uradila kada je donela odluku, nisu se zvali Evropska unija, nego Evropska ekonomska zajednica, kad je donešena odluka o tome da se zemlje Istočne Evrope priključe toj velikoj ekonomskoj zajednici, je bila izgradnja saobraćajne infrastrukture. I na Kritu 1994. godine je doneta odluka o izgradnji tih 10 evropskih koridora. Kroz našu zemlju prolazi osnovna trasa koridora 10 i dva kraka, koridor B i C, znači to je Budimpešta, Novi Sad, Beograd, i C to je od Niša ka Sofiji. I ta osnovna trasa je od Batrovaca praktično do Preševa. I drugi koridori su izgrađeni u tom periodu. Plan je bio praktično da se to sve reši tamo negde do 2003. 2004. 2005. godine. Mnoge zemlje su to uradile. Mi smo bili značajno zaostali. Naravno, bilo je tu i nekih objektivnih okolnosti, ratovi, bombardovanje i tako. Dobro, i svetska ekonomska kriza i tako. Ali čini mi se da je tempo bio izuzetno loš i jako se sada u zadnje vreme ubrzalo. Imamo zaista jako dobre rezultate. Ne samo u izgradnji te, da kažemo, infrastrukture tih saobraćajnica prve kategorije, nego i mnogi drugi putevi su obnovljeni, rekonstruisani, dovedeni u neko, ajde da kažemo, stanje koje je blizu projektovanog stanja. Koliko vam sad treba sa Sremske Mitrovice do Novog Sada da dođete? Pa, preko... Od početka ove godine, da. Pa treba preko sat vremena, a kad se izgradi saobraćajnica, u principu treba će duplo manje vremena. Kad bude Fruškogorski koridor završen. 30-35 minuta. Da, da. I kad budu mostovi završeni, još dva mosta. I to je pitanje bilo poslednjih godina u Novom Sadu, jedno od osnovnih. Javnost se delila, deo javnosti, na one koji podržavaju razvoj u tom pravcu, izgradnju mostova, i na one koji to osporavaju. A je li tačno da su još u planskim dokumentima u prošlom veku ucrtane te ideje o izgradnji novog mosta i pre nego što je Bulevar Evrope bio napravljen, izgrađen? Tako je. Četvrti most u produžetku Bulevara Evrope 1953. godine. Ucrtana, spominje se, koliko se ja sećam, još 1934. u nekim planskim aktima da tu treba da prođe most duž Bulevara Evrope, koji tada naravno nije ni postoje uopšte. Bio je sasvim drugačije. Tu su bile njive. Tako da četvrti most mislim da je nužan gradu Novom Sadu i važno je opet da napomenemo, pošto stalno treba to napominjati, da neće ići težak saobraćaj preko njega.
To je izuzetno važno, da će imati i pešačke staze i po dve biciklističke staze. Mislili smo na sve i to je most koji finansira naša država, Republika Srbija. To je projekat od nacionalnog značaja. Nacionalnog značaja. Znači, to se ne finansira iz budžeta grada? Ne. Ne finansira iz budžeta grada Novog Sada. Mi ne bi ni mogli. Ugrožen bi nam stvarno bio budžet ili bi morali da se zadužujemo. I država naša je na svu sreću ekonomski sposobna i može da nam pomogne gradu i vrednost mosta je 170,5 miliona eura. Pričamo o produžetku bulevara Evrope most. I takođe nam je važan i most u okviru Fruškogorskog koridora. Most koji će biti u suštini zaobilaznica Novog Sada, gde će težak saobraćaj, kamioni će se izmestiti ispred Petrovaradina. Neće više biti onakvih problema kao što je u Račkog, Preradović ulici, pa idu dalje ka Vencu. Biće obilaznica i daleko će moći lakše da se odvija saobraćaj u Petrovaradinu, koji, koliko znate, ima veliku, veliku ekspanziju novih zgrada i samim tim i povećan broj stanovnika i naravno dolazim do toga i do pešačko-biciklističkog mosta. Ja koliko znam, preko Dunava ne postoji pešačko-biciklistički most koji se namenski gradi kao pešačko-biciklistički. To sada govorite o ovom na mestu, na stubovima mosta Franca Jozefa. Tako je, tako je. I znači ne postoji nigde na Dunavu. Mislim da je u Nemačkoj jedan most koji je bio za saobraćaj pretvoren u pešačko-biciklistički most. Znači Novi Sad će prvi imati most pešačko-biciklistički i to je veoma, koliko neko kaže, kraći je most, ali je izuzetno zahtevan zato što mora se izmeštati sa naše gradske, sa bačke strane, instalacije i toplane i vodovode i kanalizaciona mreža takođe, a govorimo o Petrovaradinskoj tvrđavi gde će... Kakva će funkcija biti onda tog mosta? To će biti kao turistička atrakcija u cilju razvoja turizma? Biće i dolazimo do onoga što je po meni jako značajno za građane, to je da Petrovaradin, podgrađe Petrovaradina će moći da pređe u pešačku zonu, da podgrađe ima kafiće, restorane, suvenirnice, hostele, sasvim jedan drugi obris i takođe sad vidimo iza, ići ćemo kroz tunel koji je nekada... To smo i najavili kako će izgledati. Kroz tunel koji je nekada postao. Tako je. I bit će dva lifta koja će se penjati, hajde kažem, do platoa tvrđave, moći će građani se penju i biciklisti takođe da uđu. I ono što je takođe važno, sva ta tri mosta finansira Republika Srbija. To je, opet da napomenemo, grad ne bi mogao, ali onda nama ostaju sredstva za finansiranje drugih stvari, da i asfaltiramo i ulice, da gradimo zabavište, da gradimo škole, da radimo druge kapitalne stvari. Tako da svakako hvala. Pa zato što to sve lepo izgleda jako na ovim renderima i ovi planovi zvuče jako ambiciozno. Videla sam Ljubodrag Savić kada je komentarisao baš te planovi i tu ambicioznost i da je rekao da bi dao go neko, mora prvo da puca na go. Koliko je ovo realno, da li će rokovi biti... Najprej mi odgovorite na to pitanje otkud to da baš u Novom Sadu pešačko-biciklistički most? Da li zbog svih tih titula koje je Novi Sad poneo poslednjih decenija? To je bila ideja gradonačelnika, odnosno samog Novog Sada i pokrajinske vlade. To je njihov projekat koji smo mi prihvatili. Jer ja zaista mislim da je veoma važno, osim izgradnje svih ovih saobraćajnica kad su u pitanju urbane sredine, kao što su Beograd i Novi Sad i neke druge, da imamo i ovakve sadržaje koji suštinski su deo, neki povećavaju mobilnost građana. I zato je važno. Malo pa je profesor rekao da zašto se ranije ovoliko nije gradilo. Znate da biste gradili autoputevi, brze saobraćajnice i mostovi, jednostavno država mora da ima novca. I bilo je nekih gorih vremena u kojima država nije imala dovoljno novca. Sada ima novca, imamo viziju predsednika Vučića koji insistira na tome da izgradnjom saobraćajne infrastrukture mi suštinski stvaramo osnov za razvoj privrede. Gde god smo uradili put, gde god smo uradili prugu, tu dolaze investicije. Investicije znači više radnih mesta, više radnih mesta znači veći životni standard, znači razvoj lokalnog biznisa, razvoj lokalne privrede, razvoj turizma i to je sve povezano jedno sa drugim.
Malo pre kada smo govorili sad i o Novom Sadu, mi smo krenuli u projektovanje brze saobraćajnice Bačka Palanka Novi Sad, koji je takođe važan za Novi Sad zbog jedne, da će to takođe biti jedna vrsta obilaznice koja je ranije bila planirana i zbog Futoga i Veternika. Radimo na Bauku Bačku od Bačke Palanke most kod Neština na Dunavu, koji inače treba da se uradi. Ja otkad znam za sebe, imao sam koleginice i kolege iz Bačke Palanke, svi su pričali o tom novom mostu kod Neština i to je zaista važna stvar. I na taj način pokazujemo da nam je važno. Mi smo ove godine, recimo, samo u rekonstrukciju postojećih puteva u Vojvodini uložili kao Republika Srbija preko 14 milijardi dinara. Ali objasnite, građani, odakle taj novac? Nije vaš budžet ministarstva veći nego prethodne godine? Budžet ministarstva će ove godine... Ko finansira sve te? Budžet ministarstva ove godine je veći nego prethodne godine. Mi ćemo kao država ove godine uložiti samo infrastrukturu 4 milijarde evra. Prošle godine smo imali oko 3 milijarde evra. Znači, naš odgovor na krizu, na recesiju u Evropi je time što više ulažemo u infrastrukturu. To je neka vrsta javnih radova i tako se borimo. A kako se vraća taj novac i koliko se... Kako se ne vraća? Pa vraća se, malo pa ste rekli... Putarina. Pa ne samo putarina, to je samo jedna stvar. Imate više investicija. Imate razvoj turizma, imate više stranih turista, vraća se na mnogo načina. I zato je važno da se zemlja saobraćajno poveže. Vraća se između ostalog zato što to prava decentralizacija zemlje. Nedavno sam bio u Vrbasu i pričali smo oko toga kada se izgradi brza pruga da će oni putovati 15 minuta do Novog Sada i 50 minuta do Beograda. To znači da možete da živite u Vrbasu i da radite u Beogradu ili u Novom Sadu sasvim sigurno. Što znači da imate povećanu mobilnost stanovništva, ljudi mogu da biraju više poslove. To se sve vraća i zato je važno graditi infrastrukturu. I zato je važna bila odluka predsjednika Vučića da ulažemo u infrastrukturu. I na nama je naravno da sada iskoristimo situaciju u kojoj zemlja ima novca da gradi infrastrukturu, jer time se sustiže decenijska zaostalost naše zemlje. Nažalost, mi smo zemlja koja je zaostala kad je u pitanju bila izgradnja infrastrukture i sada je vreme da sustignemo druge zemlje. I ono što je veoma značajno, povezivanje sa susedima, možemo o tome posle da pričamo, imaćemo tri jednako značajna granična prelaza sa Mađarskom. Više Horgoš neće biti jedini granični prelaz koji je najznačajniji. Sad širimo Kelebiju, radimo taj onaj Ipsilon krak i drugi deo. Kroz Osmeh Vojvodine ćemo Bački Breg stvoriti da Bački Breg bude potpuno paralelan, čak verujte mi, i veći prelaz od Horgoša, jer Mađari sa svoje strane rade autoput, rade most na Dunavu kod Mohača, tako da će biti povezan Bački Breg i sa njihove strane, kao što i Rumu Oni rade sa svoje strane infrastrukturu do Srpske Crnje, pa ćemo se povezati sa narodnim Srbima. To je važno. Važno isto koje je otvaranje, uspostavljanje zelenih linija na tim graničnim prelazima, što je u Skoplju sada na ovom regionalnom forumu još jednom predsjednik Srbije o tome razgovarao sa kolegama iz Evropske unije, poput Preševa, da ne čekaju kamioni, da se ne stvaraju gužva. To se odnosi na kamione naše tri zemlje. Srbije, Albanije, Severne Makedonije, ali naravno to treba... Da se otvori, da se to uspostavi sa zemljama Evropske unije, ali profesor zna koliko je važno i kako se vraćaju ova ulaganja. Sa kim se mi u ovom momentu poredimo po ulaganjima u infrastrukturu, u saobraćajnu infrastrukturu? Po čijem modelu mi radimo? Pa mogu vam reći da ovi naši susedi trenutno apsolutno ili nisu u stanju ili nisu spremni da ulažu tolika sredstva u razvoj infrastrukture. Ja bih samo, ako dozvolite, da se nadovežem na značaj ovog mosta, Kaćkog mosta, kako ga mi zovemo. Pazite, sada trenutno, prosječno godišnje, dnevno kroz Petrovaradin prođe između 1100 i 1200 teretnih vozila. Znači, to je strašno veliki broj teretnih vozila koja prolaze kroz Petrovaradin i izgradnjom tog Fruškogorskog koridora praktično ta vozila više neće prolaziti kroz, pa ajde, nije baš centralni deo Petrovaradina, ali tangira centralni deo Petrovaradina, što je veoma bitno i važno. Što se tiče ovog pešačko-biciklističkog mosta, zašto je on bitan i važan i zašto baš u Novom Sadu? Pa Novi Sad je grad koji ima izuzetno veliku tradiciju upražnjavanja mobilnosti od strane građana, odnosno realizovanja potreba mobilnosti korišćenjem bicikla. Pa vožnje bicikla, koliko imate, koliko kilometara ima biciklističkih staza? Preko 140 kilometara. Pa pazite, da će biti subvencija za bicikle i ove godine. Naravno. Skoro 10% svih putovanja se realizuje biciklom u Novom Sadu i po tome Novi Sad nema konkurenciju ni u Srbiji, a ni u regionu. I to je
Naravno, bitno zato što vi sada trenutno levu i desnu obalu Dunava nemate povezanu biciklističkim stazama. Imate samo dve biciklističke trake na mostu Varadinska duga. Most Slobode... Na mostu Slobode nema uopšte. Nema. Urađena je studija oko izgradnje biciklističkog mosta. Ima jedno jako fino rešenje koje je predloženo i da se i na mostu Slobode izgradi biciklistička staza i praktično da se poveže tih 110 km biciklističkih staza sa leve obale Dunava, sa desnom obalom Dunava i da se tu razvije biciklistička mreža. A što se tiče veze između ekonomije i uopšte gustine mreže, to se najbolje vidi po najrazvijenim regionima Evrope. Postoji jedan region, prosto je tako nazvan, zove se Blue Banana, koji počinje tamo negde u Milanu i završava se u Manchesteru. Tu živi oko 100 miliona ljudi i kad bi pogledali gustinu mreže autoputeva i puteva prvog ranga, vi biste videli da je to neverovatno velika gustina, a i taj region prosto je region gde se generiše sigurno, neki kažu čak i do 70, ali sigurno preko 50% kapitala privrednog, sve banke, svi su praktično na tom delu. Postoje još dva takva regiona i ona su naravno uz mrežu autoputeva Golden Banana koja kreće tu iz Jenovskog zaliva, završava se u Kartageni i drugi koji opet kreće tu iz Severnog Jadrana, iz zone Trste Venecije i završava se u Gdanjsku. Kad pogledate mrežu autoputeva, vidjet ćete da se oni baš upravo nalaze na toj mreži i najrazvijeniji gradovi, najprivredno najrazvijeniji finansijski centri su koncentrisani u tim regijama. München, Frankfurt, Lille, Manchester, London, Pariz, Barcelona. A šta nama fali ovdje? Fali da još gradovi izađu, da još više gradova izađe na autoput, je li tako? Pa naravno. I na autoputi. Pogledajte, recimo, ja sam iskreno bio iznenađen. Ako pogledate, recimo, PGDS, to je prosječan godišnji dnevni saobraćaj, i čisto prespremajući se za emisiju iz radoznalosti sam pogledao, na primjer, koliko je bilo saobraćaja PGDS-a između petlje Gornji Milanovac i Preljine. 2017. godine tu je bilo 9000 vozila. I to je praktično, to su bila, ajde da kažemo, jedina, mislim, to je ukupna saobraćajna razmena između Gornjeg Milanovca i Čačka. Sada, na tom istom putu imate 10000 vozila i na autoputu između petlje Takovo i petlje Preljina 13000 vozila. Znači imate 14000 vozila praktično više, veću saobraćajnu razmenu između Gornjeg Milanovca i Čačka. Niko od saobraćajnih planera ne bi imao toliku hrabrost da predvidi taj saobraćaj koji je sad trenutno generisan na Knezu Milošu. Ja sad kad gledam ono što se predviđa kao saobraćaj na tom Smajliju, recimo, prosto su planeri su jako oprezni, idu sa nekim stopama rasta koje su uobičajene. Govorite sad o Smajliju u Vojvodini, je li tako? Od Bezda, od Bačkog Brega, je li tako? Pa sve do Banata, do Srpske Crnje. Ali niko ne bi imao hrabrosti da kaže da će se saobraćaj povećati u tom obimu kao što se povećao, na primjer, između te dve petlje, petlje Preljine i petlje u tako kratkom vremenskom roku. Jednostavno, kad izgradite dobre saobraćajnice, moje kolege sa saobraćajnog fakulteta govore o ne samo novostvorenom, nego i ubrzanom saobraćaju. To što je rekao gospodin Vesić, vi imate sada, na primjer, ljude koji vrlo lako iz Čačka se odluče da dođu u Beograd, na primjer, da gledaju neku priredbu ili da prisustvuju nekom sportskom događaju, jer je to sada sat vremena. Pre par godina to je bilo 3 sata, jel? I patnja preko rudnika i Ibarskom magistralom, jel? Gužve, radari, svašta nešto, jel? I prosto vi nemate... To je nešto što stvara otpor kod ljudi i vi nećete se ni odlučiti, preskočit ćete. Još uvek ne možemo da se naviknemo. Stalno u Sokolu slušam komentare ljudi kako su oduševljeni ovim što funkcioniše. U 21. veku, u 2023. i 2024. godini mi se radujemo. Ako mogu samo da dodam, vi kada pogledate danas osmeh Vojvodine, kada pogledate saobraćaj koji ide od Vrbasa prema Somboru, tu imate više nego dovoljno automobila da kažete treba da se izgradi brza saobraćajnica. Ako gledate tamo prema Kikindi, trenutno ih nemate dovoljno. Ne. Ali će to, trenutno nema. Ali
To kada se bude izgradilo, to će biti najbrža veza Rumunima do zapadne Evrope. Pa nema zato što su u takvom stanju saobraćajnice. Imaće mnogo više automobila jer će veliki broj Rumuna koristiti osmeh Vojvodine. Što će naravno povećati broj automobila i sve drugo što ide u sto. Izvinite, samo pazite. To će biti veza. Kad je uspostavljena mreža panevropskih koridora, vi imate vezu Budimpešta, Osijek, Svilaj i Sarajevo, Mostar, Ploča. To je koridor 5C. Imate osnovnu trasu od koridora 10, odnosno koridor 10B. Imate koridor 4 u Rumuniji. Taj smajli će biti veza između koridora 5C, koridora 10B i koridora 4. I to će biti paralelna veza. Vidite, vi sada imate problem strašan zato što jako velike gužvi imate, na primjer, u delu od Segedina do Arada i tamo dole ka Temišvaru. I to vreme putovanja koje će biti kraće zbog toga što ćete preći na alternativnu vezu i nećete biti u gužvi, će biti sigurno jedan od faktora koji će uticati da se ljudi odluče upravo da koriste taj put. Znamo koliko smo i do Šapca putovali. Znamo putovali do skora dok nije ovaj autoput izgrađen. Znamo koliko nam treba do Sombora u ovom momentu i nekako dalje. Eto, svi ti putevi vode u Novi Sad. I Fruškogorski koridor vodi kroz Novi Sad i budući autoput Novi Sad, Zrenjanin, Beograd opet kreće iz Novog Sada i ovaj Smajli će biti autoputem povezan sa Novim Sadom. Koliko te stvari uopšte znače za dalji razvoj grada i šta više razvijati u Novom Sadu? Zar nisu svi segmenti industrijski dovoljno razvijeni? Pa kao što je ministar Vesić rekao, ja se slažem s njim. Bolja infrastruktura može da lakše dovede i strane investitore. Mi olako zaboravljamo da smo prošle godine u Novi Sad su došle tri fabrike. Šta su tražili? Evo, sa vama razgovaraju. Šta traži? Šta im je osnovno prilikom dogovora? Mora biti komunalno opremljeno sve, pri tome i da administracija brzo da reaguje, da što pre se izdaju dozvole, da oni počnu isto što pre brže da rade, ali je poenta prvo pitanje je komunalno opremanje. Da li imamo industrijsku zonu? Ako imamo industrijsku zonu, da li je komunalno opremljena? I da li je uz autoput? Nakon toga, naravno. To su najvažnije stvari. Mi stvarno zaboravljamo da pričamo o ozbiljne tri kompanije. I o Nideku, pričamo i o Continentalu i o Schneideru, koje su prošle godine otvorene u Novom Sadu i utiče takođe i ovaj put, sad što je ministar Vesić govorio, Novi Sad, Zrenjanin, Kać, industrijska zona se razvija. Tu nam dolazi još jedan takođe investitor iz Kine. Ajde, imamo saznanja da će doći još jedna kompanija sigurno. Tako da to su stvari koje znače za grad, da imamo puteve i da imamo infrastrukturu da bi mogli kasnije i da nešto i ponudimo investitorima. Investitorima je jako važno da li je to što proizvedu, kako da transportuju, da li je reka, da li je autoput, da što pre dalje rade distribuciju to svoje proizvodnje. Ja bih sad nadovezao koliko smo kasnili ili nismo kasnili generalno kao grad ili kao država. Da ne zaboravimo još jednu stvar, nama je Žeželje most ili Drumsko-Želanički most tek 1. septembra 2018. godine vraćen ponovo. Mi smo se 1. septembra 2018. godine vratili na stanje 1999. To je poenta samo da gledaoci, da ih podsjetim, a onda nakon toga pričamo danas kad Novi Sad gradi dva mosta i ja očekujem da ćemo za par meseci krenuti da gradimo i pešačko-biciklistički most. Znači, vraćamo se, idemo, dupliramo broj mosta. E, moram ja samo da podsjetim na nešto. Tad kad je bilo otvaranje Žeželjevog mosta, pošto je prethodno vaš prethodnik... Bilo jako toplo, jako toplo. Vaš prethodnik Miloš Vučević rekao u intervju za RTV da će predložiti predsjedniku da Novi Sad, iznao je tu ideju da Novi Sad gradi novi most, pa sam pitala predsjednika Srbije tada da kakve su šanse da Novi Sad dobije. I on je rekao, evo parafrazirat ću, dajte mi dokumentaciju, ubrzajte te procedure, pa ćemo da rešimo. Možda godinu dana posle toga profesor Bogdanović je vodio tu prezentaciju novog mosta. Gde smo na Ribarcu bili, koliko se ja sećam, tako? Jeste, niste vi bili, gospodine Vesiću, da, ali je i tada rekao da u Novom Sadu ne treba jedan, nego trebaju još tri mosta. Danas smo 2014. stigli do ta tri. Pa jeste, to je izuzetno važno. Mislim, profesor svakako zna, pošto je iz te struke,
koji je problem na Mostu Slobode i kakve su to znamo gužve. Znamo mi radimo sa ove sremske strane. A kažem i ko radi sa sremske strane ili ko živi na sremskoj strani zna koliko je teško da se prelazi Most Slobode u određenim terminima i zato je izuzetno važno da se završi četvrti most, negde procena tako jedno 40% saobraćaj na Mostu Slobode će se za početak biti manje na Mostu Slobode, ali naravno pričamo i nekoj pričamo i o zaštiti životne sredine, jer automobili manje zagađuju, da. A najviše zagađuju kad stoje. Kreni, stani, taj sistem najviše zagađuju. I onda imamo taj transportni, o čemu smo pričali, ajde, Kački most. Da, koji će biti preko Kačkog mosta. Idu kamioni, težak saobraćaj ide i Petoradin će biti daleko, pa i naravno i Sremska Kamenica, daleko lepša mesta za život nego što je danas. I ja bih opet napomenuo da četvrti most ide i u dva autoputa će se ulivati i spajati. To je E75 i E70. To je jako važno. Grad će imati daleko, kad se završe svi ovi mosti o kojima mi danas pričamo, a završit će negde 2026. godine. Do juna. Grad Novi Sad će daleko drugačije izgledati, lepše, bolje, modernije nego što je danas. Ne možemo da vizualizujemo, mada smo savremenici graditelja i prvi put smo imali priliku da vidimo kako izgleda gradnja vijadukta, pa kako izgleda probijanje tunela jednog i to najvećeg ovde kroz Frušku goru. Koji je inače najveći ekološki projekat trenutno u Srbiji, ako pričamo i o tome. S obzirom da imate saobraćaj u planini, a ne gore u samom nacionalnom parku. Da, taj aspekt niko nije, mislim, nije se tako često otvarao u javnosti, ali koliko je važno uopšte za to geostrateško pozicioniranje Novog Sada i taj prolazak brze pruge. Kažete, mostovi će biti do 2026. Pruga će biti mnogo ranije. Ja verujem da do 2025. ćemo moći u Budimpeštu da odemo. Na moju omiljenu temu, to su pruge. Zašto mi ulažemo u pruge? Zato što su prvo železnica visoko kapacitativna, znači možete više ljudi da prevezete železnicom, to je ekološki vid prevoza, smanjujete broj automobila na putevima i veoma je važno da gradimo železnice. Mi smo zemlja u ovom trenutku u Evropi najviše gradi kilometara brzih pruga. Završili smo brzu prugu između Beograda i Novog Sada. I ona funkcioniše. Završit ćemo do kraja ove godine. Ja sam obilazio pre neki dan ponovo. Završit ćemo do kraja ove godine 108 km do Subotice. Ona će biti puštena u saobraćaju nekto u martu, aprilu sledećeg godine. Treba 3-4 mjeseca za testiranje. Znači, mi ćemo u martu ili aprilu sledećeg godine moći da putujemo između Beograda i Subotice za 110 minuta. Mnogo kraće između Novog Sada i Subotice. I vidjet ćete šta će to značiti ne samo za Suboticu, već i za sva mesta koje se nalaze na samoj Pruzi, za Vrbas i za Bačku Topolu i sve druga mesta koje se nalaze tu. Ali ono što je za nas važno, mi ćemo nastaviti da gradimo brzu prugu prema Nišu. Tu smo dobili i grant od Evropske unije i ove godine idu prvi tenderi. Znači, tako da ćemo, to je novih 230 km, tako da će Novi Sad biti povezan sa Nišom takođe. Znači, od Beograda u Niša stizaće se za 100 minuta. A kad je plan da bude završeno to sad? Do 2028. godine, 29. bi trebalo da krene saobraćaj. Stizaće se od Beograda do Niša za 100 minuta, od Niša do Novog Sada za 136 minuta. Kasnije nastavljamo dole prema Skoplju. Kasnije do Skoplja ili do Bara. Krećemo u rekonstrukciju regionalnih pruga. I mi imamo jedan projekat koji se tiče Vojvodine, to je rekonstrukcija negde oko 400 km regionalnih pruga. Prva je ta banatska pruga koja kreće od Pančeva, pa ide gore prema kroz Kikindu, Zrenjanin, pa sve do Subotice. Ona je paralelna sa obrazom prugom koja treba da bude rekonstruisana za brzinu od 120 km na sat. Druga pruga je pruga koja ide od Vrbasa do Sombora. 53 km. I treća pruga je Subotica, Sombor, Bogojevo, Sajlovo, Novi Sad. To su pruge koje će biti rekonstruisane. Kad dodamo prugu koja nam je ušla u zajednički projekat sa Bosnom, a to je od Rume, Šapca prema Sarajevo, pruga Beograd-Sarajevo, tako je, i pruga Beograd-Vršac-Rumunska granica, koja će biti finansirana kroz projekat Svetske banke, mi ćemo manje više sve važne železničke pravce u Vojvodini rekonstruisati. To znači da će se na ovim drugim železničkim pravcima putovati 120 km na sat, što je, priznaćemo, odnosno sadašnje brzine, veoma važno. Ja ne znam da li sada po 20 profesori za drumski saobraćaj, ali to zna sigurno koliko idu, da li idu tišinobusi. Tako da ta kombinacija železničkog i drumskog saobraćaja donosi dodatnu prednost, veoma važno.
važno, to znači obnavljanje industrijskih koloseka, jer investitori traže i put i prugu, nije to samo put. I ono što je takođe važno, to je da će naši mađarski prijatelji završiti svoju brzu prugu, tako bar sada nas uveravaju, 2026. do Budimpešte, to znači da bi 2027. godine mogli da putemo do Budimpešte. Mi smo već pokrenuli proceduru. Dobro, vi ste sa kolegom vašim mađarskim često na vezi. Da li su oni neki lex specialis isto doneli? Oni tako rade po ubrzanoj proceduri. I onda su se nas dvojice dogovorili, to je da napravimo granične prelaze na stanicama u Beogradu, Novom Sadu, Subotici i Budimpešti. Što znači kad idete iz Novog Sada za Budimpeštu, u Novom Sadu vas pregleda mađarska carina i policija. Kad idete za Srbiju iz Budimpešte, tamo vas čeka srpska carina i policija, što će onda zaista omogućiti da taj voz zaista bude brzo? Ako da stiže dodamo, na vreme. Ako dodamo i dodamo, ćemo graditi i prugu Subotica-Baja. Ona je svega 13 km na našoj teritoriji, ali za nas važna. Pa pustili smo Subotica-Segedin, pustili smo sad za putničke saobraćaje u novembru. Tako da onda možemo da zaista kažemo da kad je u pitanju saobraćaje, u Vojvodini će Srbije uložiti kao što se nikada nije do sada ulagalo. I to je, mislim, nešto posebno značajno. I još samo na kraju da kažem, kad već se da se vratim na puteve, predsednik Vučić je najavio da ćemo uložiti 2 milijarde evra dodatnih koje ćemo uzeti iz kredita za rekonstrukciju državnih i važnijih lokalnih puteva. To sam htjela da vas pitam. Koji je izvor finansiranja? I predsednik je rekao da će za lokalne i regionalne puteve biti uloženo 1,1 milijardu evra u naredne 3 godine. 2 milijarde. 2 milijarde, to je to, onda još jedno. Tako je, u naredne. To znači iz kredita. To znači da mi u Srbiji imamo nekde oko 16.000 kilometara državnih puteva. Procena je nekde oko 5.600, ne baš u dobrom stanju. Mi inače sami od našeg novca otprilike svake godine obnovimo oko 500 km. Prošle godine smo obnovili skoro 900, ali jedje prosek je nekih 500 km. Mi možemo u narednih 5 godina da rekonstruišemo za 2 milijarde oko 4000 km saobraćajnica, plus ovih naših koji ćemo raditi za ovih 5, to je 2500. Znači oko 6500 km saobraćajnica, imajući u vidu kapacitete naših preduzeća. To znači će svi državni putevi biti obnovljeni, što je jednako važno koliko i autoputevi, jer to je bolji komfor života. Recimo, verite mi, ja sad kad idem za Sombor, ja idem sad na Bačku Topolu, jer smo obnovili Bačka Topola, Bački Sokolac, pa smo obnovili... Pa vam je to pa da, imate neke deonice koje su pa malo brže i komfornije. Pa smo obnovili Kljajićevo-Telečku, pa onda sad ostaje da obnovimo samo ove godine među Telečke i Bačko Sokolac. Imate odličan put, što znači da koristite i te imamo li mi, da li će ovo značiti, profesore, i veće interesovanje mladih za studiranje Fakultetu tehničkih nauka, za studiranje na Departmanu za saobraćaj? Koliko mi imamo godišnje, izbacujemo, da tako kažem, inženjera saobraćajnih i koji se bavi i drumskim i železničkim saobraćajem. Oko stotinak sam na Fakultetu tehničkih nauka. Ima li posla za sve njih u ovakvoj Srbiji koja gradi veliku infrastrukturu? Pa mogu vam reći da uglavnom oni koji su vredni i koji, kako bih rekao, su posvećeni tom studiranju, brzo završe, uglavnom brzo i nađu posao. Što u projektantskim firmama, što u nekim preduzećima koje se bave izgradnjom, održavanjem, u lokalnoj samoupravi, u sekretarijatima za saobraćaj. Tako da uglavnom nađu posao. Ali vi projektujete ove velike saobraćajnice u Srbiji? Pa ne. Imamo li mi struku koja može time da se bavi? Ako već ne gradi, pa bar da projektuje. Pa vidite, u Srbiji je sad već kroz ove sve poslove formirano izuzetno veliki broj, mogu sad da kažem, preduzeća, firmi, što privatnih uglavnom, koja su vrlo ekspeditivna i sposobna da projektuju sve vrste saobraćajnice, sve vrste građevinskih objekata. Uglavnom, mi sad uglavnom radimo na reviziji tih projekata, tako da je uglavnom to sad naš posao. U principu, to jeste posao, da kažem, nas koji smo profesori, a ipak treba ostaviti projektantima da se bave projektovanjem, specijalizovanim kućama. Je li perspektivno sad studirati kod vas na katedri? Pa ja kažem, uglavnom jeste. Ja iskreno da vam kažem, ne znam kako je sad sa drugim strukama, ali znam da uglavnom svi studenti sa Fakulteta tehničkih nauka uglavnom lako i
brzo pronađu dobar posao. Eto, to je. Ali, fakultet, mislim, projektni, je li to profesionalni izazov? Kada znate, raditi jednu studiju za nas, to sam dogovorila kada sam bio pre neki dan na fakultetu, mi hoćemo da se uradi studija za postavljanje solarnih panela duž postojećih autoputeva, odnosno za izgradnju solarnih elektrana i tako dalje. I upravo će Fakultet tehničkih nauka za ministarstvo raditi tu studiju, jer ta studija nam je osnov da možemo da pokrenemo neke procese kao su javno-privatna partnerstva ili da nađemo partnera koji bi investirao u novac, jer to ta zaštitni pojas je blago i već u Evropi na mnogim autoputima imate solarne panele. To će stvarno biti zaštita od buke u naseljenim mestima, solarni paneli za proizvodnju struje. To smo se dogovorili da radimo sa Fakultetom tehničkih nauka. A ko će da radi na tim gradilištima silnim? Pa prošle godine koliko je stranaca radilo malo ovde? Malo Srbi, malo Turci, malo Egipćani. Dobro. Sad će imati više šansi i Severne Makedonije i Albanije radnici. Da, ali mi smo prošle godine dali 52.000 dozvola, radnih dozvola, što je nekto 17.000 više nego 22. I baš je moje ministarstvo insistiralo na tome, jer mi ne možemo da nastavimo sa ovim tempom u građevini bez stranih radnika. Bez radnika, ne možete bez radnika. Mi u građevini imamo veliki broj stranih radnika, ali kad kažemo 52.000, tu ne se naručuje ni sezonski radnici, a njih je u poljoprivredi su skoro svi sezonski radnici, a ima ih mnogo, to znate, a ima ih dosta i u građevini. Tako da to računajte da nije 50.000, nego mnogo veći broj. Tako da u tom smislu zaista mi iz godine u godinu sve više stranih radnika, ali to je, kako da kažem, pokazuje da mi postojemo srednje razvijena zemlja u kojoj postoje ljudi iz drugih zemalja koji mogu bolje da zarade kod nas nego u svojim zemljama. Ima li sivog tržišta tu? To je, ima i sivog tržišta, kao i svuda. Kao i svuda kad je u pitanju radna snaga, ali imate sivog tržišta i u Nemačkoj. I ne samo u Srbiji. I ja nisam tome sad teo da govorim, ali kad biste dodali sivo tržište, onda bi tu došli do mnogo većeg broja radnika. Da. To je šansa u svakom slučaju, evo, gradonačelniče. Vi ste, profesor Bogdanović je bio prisutan kada su promovisani, kada je u gradskoj kući promovisan projekat izgradnje novih mostova u Novom Sadu. Kakvu saradnju vi imate sa Fakultetom tehničkih nauka? Mislim da je to prisustvo stručnjaka i kod vas u kabinetu najbolji je odgovor na ovo moje pitanje. Imamo sjajnu saradnju. Mislim da kad je i za vreme dok je gradonačelnik bio Miloš Vučević, kad smo krenuli da uključujemo struku, a ne da mi iz izvršne vlasti se bavimo strukom, nego da obezbedimo njima ambijent da mogu da... Pa mogli bi da se bavite da ste saobraćeni inženjer, tako je, profesor? Tako je. Ovako možete čuti od profesora kakva je fluktuacija u Novom Sadu. Kada je uključena struka u sve projekte koje radi grad, onda nakon toga je sve to mnogo, mnogo i daleko lakše. I to je izuzetno važno istaći da imamo stvarno odličnu saradnju i sa Fakultetom tehničkih nauka, ali i sa ostalim fakultetima, jer ipak Fakultet tehničkih nauka je stvarno rasadnik znanja. Tu je preko 17.000 studenata i ja im želim da i povećaju taj broj studenata, jer očekujem s ovim investicijama koje trebaju i ove godine da krenu da rade i narednih godina da će faliti studenata, tako da je super. Da proširite FTN onda. Treba proširivati, mislim, dobro, treba napomenuti. Ali će Novi Sad postati grad lider u polumilionskim gradovima u Evropi po broju mostova, gospodine Đurić. Dobro. Znači, imati više mostova od Beograda kad budu ta tri još kod. 6 mostova nije malo. Ja bih rekao da smo, a i vi ste također rekli, ja mislim da gospodin Bogdanović, vi ste profesor, isto se slaže, svakako smo bar grad biciklizma. I zaborali smo, ministar i ja, da to napomenemo, da će se raditi isto i biciklistička staza Petar Radin, Beočin. To je na koloseku gde je nekad stara pruga bila, to je izuzetno važno, izuzetno značajno. I opet da ne zaboravimo i ta biciklistička staza, isto ruta Rumenka Čenej, gde je neki 20 km biciklističke staze. I to je, kažem, izuzetno važno da rasteretimo nekako automobilski saobraćaj, kao što je isto ministar rekao, nama je brza pruga, ovo što je urađeno kao jedan mali aerodrom. Jer nama do Beograda treba do aerodroma 30 minuta, mislim, to je stvarno milina. Nikad lakše, nikad brže se dolazi i stvarno mi je jedan mini aerodrom i jedva čekam stvarno da završimo i ka Subotici i evo sad što smo čuli dalje ka Nišu. To su stvarno izuzetno važne stvari
i nama predstoji svako da tu radimo i garažu kod železničke stanice. To sam htjela da vas pitam. Što sa parking mestima, pošto nemate gde da se parkirate? To je najveći problem, parkirati se oko železničke stanice. Treba da raspišemo, kažem, za predlog za javno-privatno partnerstvo za garažu i očekujem da će vrlo brzo biti raspisan. Javna nabavka, tako da kažem, to su stvari koje su izuzetno, izuzetno značajne, izuzetno važne, jer ljudi nemaju gde da se parkiraju, kao što rekli, jeste, da, tako je, u pravu ste. Međutim, očekujem da ćemo u budućnosti to vrlo, vrlo brzo rešiti i da će ljudi lakše moći i da dolaze u Novi Sada i da iz Novog Sada prugom odlaze i takođe u druge gradove, sad samo u Beogradu, ali očekujemo. Ali do kraja godine načelnik rekao za aerodrom. Mi sad radimo 18 km pruge između Zemun polja i Surčinskog aerodroma u okviru projekta Expo. To znači ćete sutra iz Novog Sada moći vozom da dolazite na aerodrom Nikola Tesla. Direktno? Tako, direktno. Znači, sa presedanjem u Zemun polju vi prelazite direktno, dolazite vozom. Preko sutra iz Subotice, pa iz Niša. To potpuno menja način života ljudi. Naš aerodrom će dobiti prugu, bit će u drugoj fazi kasnije povezani metrom i to je nešto što imaju već svi veliki aerodromi u Evropi. Ono što sam zaboravio kažem, mislim, gradonačelnik i ja smo razgovarali nekoliko puta o tome, mi ćemo naravno prirediti onu raženu stanicu u Bulevaru Evrope, koja je inače počela odavno to da se radi, to je bio neki ugovor, prebaciti na grad Novi Sad i verujem da će ta ražena stanica postati jedno, kao što smo pričali, mesto koje će biti dodatni, kako kažem, znak po kome ste prepoznali Novi Sad. U osnovu tamo imate onu okretnicu železničku koju je projektovao biro Gustava Eiffela. I to, recimo, malo ljudi znaju u Novom Sadu i u Srbiji. A to možda bude svetska atrakcija. Mi smo inače poznati po tome da kad imamo neku svetsku atrakciju, ne znamo da je iskoristimo, kao što je muzej Nikole Tesla i tako dalje. Tako da verujem da ćemo ovo iskoristiti. Znači, zna se sudbina ranžirne stanice u Novom Sadu konačno. Znači se uskoro. Znači se uskoro, tako je. Treba da bude i produžetak isto parka koji smo otvorili novi na novom naselju. Treba takođe da bude pasarelom spojen park sa ranžirnom stanicom i da takođe taj potez, mislim da je to neki 12-13 hektara, gde je ranžirna stanica sad, pošto je to pod vlasništvom Republike Srbije, kad pređe na grad, da i deo, naravno, bude i dobro, parka. Dobro, ćete gubiti vreme. Evo, samo sad smo pred krajem emisije. U ovom međuprostoru između formiranja nove vlade, jel gubite vreme ili nastavljate, radite, bez obzira na to što ste vi u tehničkom mandatu, u Novom Sadu će izbori uskoro? Pa ne gubimo vreme, radimo. Dobro, što ne, moramo da radimo. Ja mislim da ovo sad što smo pričali, neki delić samo šta je od Novog Sada i šta radi Novi Sad, možemo takođe da isteknemo i centralni prečistač otpadnih voda, regionalnu deponiju. I to su sve stvari koje se čekaju decenijama u Novom Sadu. I preko 300 elektropunjača koji ćemo imati narednih nekoliko godina na našim autoputima. A to znači da ćemo imati i subvencije za kupovinu električnih vozila? Sada imamo subvencije za kupovinu električnih vozila, ali da vam kažem, ove godine je država promenila, da su bile subvencije za električna i za hibridna vozila, a ove godine su samo za električna. To je zato što mi sada imamo trenutno 8 punjača, imaćemo postavljeno trenutno 18, to će imati 26, još 7 miliona nove autopute, to je 33. I upravo smo završili tender u kome ćemo dobiti kompaniju koja će postaviti u prvoj godini 80 punjača, a moći će da postavi ukupno 320. Mi ćemo zemlja koja je najbolje u ovom delu Evrope, ne u odnosu na Nemačku i neke druge zemlje, najbolje opremljena infrastrukturom za električne automobile, što je važno ako hoćemo, to profesor može da potvrdi, ako hoćemo da ovi putevi koriste sa strane stranaca, jer će biti sve više i više električnih automobila i mi moramo da pripremimo naše puteve za to vreme. Da, jeste. To je u skladu sa strategijom Evropske unije, gde je predviđeno da do 2050. godine se emisija produkovana saobraćajem smanji na 20% u odnosu na 1990. godinu. Ja sam samo htio da dodam... I samo da zaključimo, da, izvolite, dodajte i da čujemo od vas kako će Srbija izgledati. Pa ja mislim, pazite, ovo sve što se sada radi, ta infrastruktura koja se gradi između Beograda i Novog Sada i svih tih okolnih mesta, projektuju su i te brze pruge ka zapadu, odnosno ka Sremskoj Mitrovici i Rumi, jel? I taj čitav deo Srbije će u stvari funkcionisati kao jedan metropoliten. To je činjenica. Ako vi iz jednog grada, Novog Sada, možete u Beograd stignete za 30 minuta, to je kao da živite u istom gradu. I praktično to se i vidi, jel, po svim tim objektima i uopšte izgradnji koja se dešava između
ta dva grada oko Tisa. Bićemo novosadski Beograđani ili beogradski novosadjani. Znate koliko turista u Beogradu sada uzme hotele u Novom Sadu? Zato što imaju voz koji putuje 35. A i koliko ljudi radi iz Novog Sada u Beogradu? Preko 2000 pretplatnih karata imamo trenutno između Beograda i Novog Sada u vozu Soko. To su ljudi koji žive u Novom Sadu i rade u Beogradu ili obratno. Spojit će nas do 2027. ako nije previše ambiciozno. Imaćemo srpsku bananu. Da. I vojvođanski osmeh. Hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Pričat ćemo i dalje o ovim projektima. Ostali smo dužni, naravno, gledaocima da objasnimo šta će se dešavati na rečnom koridoru. Možda je on najneiskorišćeniji poslednjih decenija, izuzetno važan i za dalji razvoj Srbije i pozicioniranje u evropskim okvirima. Hvala vam puno i mi se vidimo sledećeg petka u istom terminu.